Ja ću ispričati tri vica i onda ćemo da radimo. Neće biti ničeg spektakularnog. Tako da ove ribe koje su došle zašto čule se ja razvodim, mogu slobodno izađu. Ali dobro, šta ćemo prvo? Moja fata, standard, ono, klasika, a? Dođe moja kod fata i kaže, je li fato, matere, ti si mi nekad prevarila? Nisam, mujce, ba, nikad u životu, ne bi ja tebe nikad. Ajde, reci lepo, neću te tući. Ma nisam, mujce, ma neću te tući, reci. Jeb ga, jesam tri puta, znaš. Kaže on, kad, zašto, kako? Pa sjećaš se, mujce, ono, kad si igra u želji, pa ti trener nije stavljao ekipu. Sjećam se. Pa ja odšla kod trenera, jel te posle stavljao? Pa jeb ga, jeste. A sjećaš se posle kad te stavio, niko ti loptu nije teo dodat? Pa kaže, pa jes, sjećam se. Pa ja odšla lepo, jesi ti dodavali posle? Pa kaže, jesu dodavali mi. A kad su počeli ti dodaju lopte, kad si davao golove, ti zviždo ceo stadion? Pa jeste. Pa ti sad zvižde? Pa ne. Pa jebi ga. Jebi ga, brate. To je to. Ima. Odu kod lekara pušač, bez smeha, znači pušač pljuge. A pušač, alkoholičar i peder, gej. U stvari, da, on je za televiziju, peder, da. Odu oni kod lekara i lekar svakom od njih kaže ovako. Ti burazeru, još jednu kriglu piva, mrtav si, ćao. Ti još jednu cigaretu, umireš, ćao. Ti još jednom se iskaraš s nekim, umireš, ćao. Izađu oni onako zabrinuti napolje, šetaju se, svakog muči svoju muku. Kad ovaj alkos pogleda u bar, kaže, ma znaš šta, brate, ja mislim da Kenja onaj lekar. Baci pljugu, uđe unutra, eksira pivo i umre odmah. I sad ova dvojica onako se preznojavaju, gledaju se. Kad ovaj pušač kaže, burazero, ti kažem nešto, pa nek umrem, ja ne mogu bez cigare. I krene po pljugove, kaže, brate, ne saginji se, izginu smo obojica. Ne! Ne!